E, moram ovo da vam pokažem. Pogledajte ovu rupu. U Aralsku, u Aralu. To se dešava kada se kasno stigne u mesto. Nemaš vremena da nađeš kamping prostor, jer se radi o gradu, a već je pao mrak. I onda ne možeš da biraš, ovo košta 20 evra, brate. Za ove pare u Iranu sam se luksuzirao. U Srbiji možda nađeš sasvim pristojan smeštaj. Vidite ovo, pogledajte, pogledajte samo WC. Nema tuša, nema ništa. Bukvalno nema ništa. Samo je rupetina jedna. Ogromna. 20 evra, brate. Ne mogu da verujem. Motor mi je u dvorištu kod ove žene sa recepcije. Zvala je sina i to bi delovalo sve okej. Okay. Da njen sin je najgori u gradu, pre toga mi je za pipko motor peo se, ne jebe živu silu. O, radosti putovanja. Kakva rupa, brate. Teo sam da se zezam da pitam je li ima internet.